jutro. Dobrodošli gledati jutarnji program, a dobrodošli i u prvi ponedeljak u avgustu. Neko od brojeva od odmora, neko oduzima od odmora. U svakom slučaju, ako ste budni u ovim satima, spadate među najvrednije ljude u ovoj zemlji. Uživajte u početku avgusta, jer uskoro ćemo umesto moru sve više govoriti o školi. Umesto o zaštiti od šunca, od sunca, razmišljat ćemo o grejanju. A dok još uvek budemo uživali u kriškama lubenice, izračunavat ćemo koliko nam treba za zimnicu. Zato volite ovaj avgust, kao i u ostalom svaki drugi dan u svom životu. U avgust je bezbrižan i topo, bar su tako rekli da će biti. Kad smo već pomenuli vreme, Goca Stijačić sa nama ovoga jutra, detaljnije o vremenu danas. Goco, dobro jutro. Dobro jutro svima, Dušice, izgledat ćemo nešto kasnije. A u par rečenica predstavit ćemo šta ćemo danas videti u toku jutarnjem programa. Danas se navršava 19 godina od početka Hrvatske vojne oluje, koja je dovela do egzodusa više od 200.000 Srba iz Hrvatske. Gde su oni danas, kako žive, kakva im je budućnost? To su neka od pitanja za Vladimira Cucića, komesara za izbjeglice i migracije, koji će danas biti gost jutarnjeg programa posle pola osam. Šta je nova vlast u Beogradu uradila za svojih prvih 100 dana? O tome ovoga jutra pričat ćemo sa Goranom Vesićem, gradskim menadžerom posle pola devet. Da li smo u opasnosti zbog izbijanja epidemije bole u svetu, najveće posle 40 godina? Na ovo pitanje odgovorit će načelnik klinike za infektivne i tropske bolesti Vojnomedicinske akademije, dr. Darko Nožić, a bit će u našem studiju već za nekih 45 minuta. I slušat ćemo, naravno, danas dobru muziku, i to onu koja će se svirati na Nišvilu. Između svih ovih tema, kolega Nebojša Kotlajić vodit će vas slikom u Boliviju. E, ovoga jutra u našem studiju u Zrenjaninu je kolega Mile Novaković, a sve to zbog toga, naravno, u Banatu je tokom vikenda bilo prilično kiše. Kako je ovoga jutra, to će nam on reći, a vidimo i našu Sanju, i sa Sanjem ćemo za koji minut da razgovaramo. Pre svega, Mile, dobro jutro. Još jednom oboma, a i vidimo se sa njima do kraja jutarnjeg programa. Posle pravog kolapsa prethodnog vikenda, ovoga jutra nema dužih zadržavanja na graničnim prelazima. Vozila se zadržavaju tek nekih desetak minuta, kako kažu. Proveravat ćemo tokom emisije da li će se i nešto menjati. Dobro jutro. Beogradskog koloseka u bulevaru Kralja Aleksandra između Beogradske ulice Svetozara Markovića od danas do 18. augusta tramvaji 6, 7 i 12 menjaju trasu. Gledamo šta je još zabeležio naš dežurni reporter, a i vidjet ćemo prvu sliku Beograda za ujutro. Problemima lica sa izbjegličkim statusom govorit ćemo danas u temi emisiji posle pola osam. Gost jutarnjeg programa bit će Vladimir Cucić, komesar za izbjeglice i migracije. Ostanite uz jutarnji program. Naš kolega Mile Novaković, evo još jednom, Mile, dobro jutro. Uzimanjem besplatne Android aplikacije PIN Taksi u Beogradu možete da naručite taksi vozilo iz bilo kog udruženja i izaberete model auta. Posrednici su isključeni, prevoze vas registrovani taksisti, a na kraju vožnje sa vašeg telefona možete da pohvalite vozača ili da prijavite problem. Ako se utvrdi da ste prevareni, sindikat podnosi prekršajnu prijavu protiv vozača i tako štiti klijente. Košarkaši Srbije pobedili su Bosnu i Hercegovinu rezultatom 82-69 u prvoj pripremnoj utakmici pred svetsko prvenstvo. Njihove mlađe kolege i juniori osvojili su srebrnu medalju na evropskom prvenstvu, a slušam i ostale sportske vesti. A u svetu se sve više govori o eboli i njenoj epidemiji, najveće u poslednjih 40 godina. Američki lekar Kent Brantley, koji je oboleo od ove bolesti, specijalnim avionom je iz Liberije vraćen u Sjedinjene države. Tako je ova bolest stigla i na američki kontinent. Kao što sam najavila na početku jutarnjeg programa,
Kao što sam rekla, na Beogradskom aerodromu Nikola Tesla pojačano je prisustvo granične sanitarne inspekcije, što važi inače i za Niški aerodrom. Najavili smo jutro što naš gost UTET ostaje drugi septembarski upisni rok. Najviše slobodnih mesta ima na Univerzitetu u Novom Sadu, kažu oko 1600, najmanje na Univerzitetu umetnosti 19. U septembru je 2% mesta namenjeno i našim građanima koji su školu završili u inostranstvu, polaznicima programa Svet u Srbiji, Romima i osobama sa Invaliditetom, osim na Horgošu. E sad se sa graničnog prelaza Horgoš javlja nam se šef smene. Sloboda Ninković bi trebalo nam se javiti. Dobro jutro. Dobro jutro. E, nije Sloboda Ninković. Nije, ja sam Valerija Šefi. Valerija, dobro jutro. Recite nam koliko se trenutno čeka na ulazak u Srbiju? Na ulazku u državu... Gradove Evrope stigao je u Loznicu, a u Srbiji će još obići i Bajinu Baštu. Sumiramo i 100 dana nove gradske vlade. Naš gost ovoga jutra, Goran Vesić, gradski menadžer. Dobro jutro, dobro. Red sunca, red kiše. Jedno od najkišovitijih leta koje pamtimo je ovo. Izgleda da su nas ovih dana zasule i loše vesti. Je jazz strip, jazz partitura, vizualna partitura, kako oni to nazivaju, čiji je autor Filip Paket, poznati belgijski strip autor, a na čiju muziku je napisalo 6 kompozitora. Saška, hvala što ste nam sve ovo predstavili i došli kod nas u goste. Mi sada slušamo Irenu. Pozdravljamo sve vas. Hvala što ste bili sa nama i ovog jutra. Vidimo se sutra u isto vreme.